Proteklog petka održana je 26. sednica Skupštine opštine Bela Palanka. Odbornici Belopalanačke skupštine usvojili su odluku o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu lokalne samouprave opštine Bela Palanka za 2018. godinu za svaku organizacionu jedinicu. Maksimalan broj zaposlenih u Beloj Palanci u 2018. godini prema ovoj odluci je 22. Odbornici Belopalanačke skupštine usvojili su odluku Nadzornog odbora regionalne deponije Pirot iz Pirota o raspodeli dobiti za 2017. godinu. Na 26. sednici Skupštine opštine Bela Palanka za vršioce dužnosti direktora turističke organizacije Bele Palanke i upravnika Narodne biblioteke Vuk Karadžić reizabrani su Miloš Lilić i Milan Spasić. 20 ruskih motociklista iz udruženja Noćni Vukovi posetilo je prošlog petka Belu Palanku i manastir Sveti Dimitrije u Divljani u okviru putovanja po regionu nazvanog Ruski Balkan. Ime ove neobične ekskurzije zapravo je metafora, jer Rusi tako nazivaju sve zemlje u kojima je živeo njihov narod, Beli Rusi, primorani da napuste zemlju posle oktobarske revolucije, ali i ruski grofovi i drugi imućni ljudi koji su se svojom voljom selili. Proputovanje ima za cilj da istraži kulturni uticaj Ruske imperije na Balkanu. U Divljanu i manastir Sveti Dimitrije nisu došli slučajno. Naime, u dvorištu manastira sahranjeni su ruski monasi koji su nakon oktobarske revolucije pobegli iz Rusije. Među odbeglima bio je veliki broj ruskih monahinja, oficira i doktora. Oni su živopisali i uredili novi hram, te oko 1933. godine podigli zimsku crkvicu posvećenu Svetom Serafimu Sarovskom čudotvorcu. Oni su u manastiru živjeli sve do pred Drugi svetski rat, posle čega je ostalo samo sestrinstvo srpskih monahinja. Sa ovim istorijskim podacima ruske bajkere upoznao je monah Dimitrije Dragojević. Vladimir je jedan od ruskih motociklista koji kaže da između srpskog i ruskog naroda postoji jaka, čvrsta veza koja traje vekovima. Mi smo vaša braća. Ne vidim razliku između Srbije i Rusije, rekao je on. Ono už продолжается несколько дней. Цель паломничества это, ну, так как мы в принципе один народ, и мы хотели из России вот привезти иконы, как сказать, наладить, у нас и так непростое время там с разными дрязгами, которые происходят. А сейчас мы этой миссией показываем, что мы братья, ну, народ Сербии, народ Руси, и мы хотим вот частичку России привести в Сербию, ну, в виде икон, там, в виде какого-то общения, и также увести с Сербии частичку, чтобы привести от вас к нам на родину, вот частичку Сербии, чтобы все знали, что коммуникация все состоится при любых погодных условиях, как говорится. Запомнишь? Сережка, переводить, да, сейчас надо своим. Давай со своим. А, значит, мы наши ходочащие вещи трайные. Неколико дан, виж 5 дана траје, значи завршетак овог путовање се деси у Београду 29-го, биће, значи, пресконференција 27-го, значи, где ћемо своји резултати да испричимо. Добро дошли, долазите на ову презентацију «Руски дом 27-го», значи, и информација има на сајту. Значи, обилазимо što je cilj putovanja. Znači, mi obilazimo srpske zemlje, obilazimo manastiri sa zadatkom da širimo duhovne i kulturne veze između narodami. Da, to već nije to prvi put smo došli, već to 10 godina se bavimo tim. I nekoliko raz u godinu. Da, nekoliko puta godišnje, znači 2-3 puta godišnje dolazimo. Znači, naše događaje se zove Ruski Balkani, slavijanski svijet i dolazimo svaku godinu na Vidovdan. I sada je to prosto palomničstvo. No, ввиду pogodnih uslovih, mi priglašujemo uopće vseh želajućih. Daže vas možemo priglasiti prosto s nami vmeste posjetiti monastiri u takvu programu. Letom u nas, kada u nas budu motocikli, mi na motociklih budemo motopalomničstvo. To je, mi vas tožo priglašujemo, kstati. Sada, znači, ovo je proljeće, je malo kasnije, zato zbog vremeni mi došli smo autom,
Але, значить, що обідно і головне, значить, не саме мотористи у овом ходу чаще участвують, значить, свакий чоловік, свакий кожелі може да придружи нам у тому на путуванні. У санамі, да, і маємо у своїй екіпі, значить, духовну ліцу у век, який нас підтримує духовно. Да, да, все правильно говорить. Koliko je ta čvrsta veza rusko-srpsko prijateljstvo? Izvinite, što je? Koliko je čvrsta, jaka, stabilna veza rusko-srpsko prijateljstvo? Насколько сильно, как спрашивают, насколько сильная русско-сербская дружба, единство. Знаете, как вы, за что сам зачудил? А то, что мы не видим разлики между два народа. Значит, то, то и, да, истинный народ. Зубы, кто бы мало сам, не, ну, был сам шокирован, видно, ее простите. Я сказал, это я понял, что ты сказал. Да, да, один народ, единый. Marin Stojadinović, predsjednik motokluba Bela Palanka, učestvovao je delom u ovom hodočašću. Sa ruskim motociklistima, oni još nekoliko članova Belopalanačkog motokluba bili su na Fruškoj gori, u Republici Srpskoj, a onda su došli u Valjevo pa u Belu Palanku, kaže Stojadinović. Ja sam u kontaktu sa njihovim predstavnikom ovde u Srbiji bio neko određeno vreme. I onda kad su oni objavili da će da rade ovo što su radili ovde u Srbiji, u Republici Srpskoj, ponudili su me da pođem sa njima, ja sam prihvatio. Možete videti da iz drugih motoklubova niko nije ni bio tu prisutan, osim našeg, što je bila nama velika čast, a i nadam se da sam u pravom svetlu prezidovao Belu Palanku i u Republici Srpskoj i tamo gde smo svuda bili. Gde si ti sve bio sa njima? Pa mi smo krenuli iz Novog Sada, bili smo na Fruškoj gori, posle Fruške gore išli smo, ušli smo u Republiku Srpsku, tu smo imali malih problema, pošto je to već bila neka hajka protiv nekih njihovih članova koji nisu smeli da uđu u Republiku Srpsku, oni su i vraćeni tamo sa granice, posle toga smo išli u Bijeljinu, u Banja Luku, u Brčko, i kasnije sad ušli smo u Valjevo, posle toga smo došli ovde, oni dalje nastavljaju, mi ovde prikidamo, mogli smo, ali imamo i mi neke druge naše obaveze vezano za klub, tako da... Koliko članova motoklub iz Bele Palanke su bili? Samo nas trojica smo bili, jer svi su želeli, da tako kažem, da idu, međutim, zbog posla nisu mogli, tako da smo samo nas trojica išli, s tim što i jedan član je Piroćanac, on nije naš građan iz Bele Palanke, ali je član motokluba i mogo je da ide i pošao je sa nama. Kažu da su Srbi gostoprimljivi, postoji duga veza između Rusije i Srbije, kažu da će ponovo doći, jel su zaista takvi utisci? Da, da, rekli su da, oni su i dolazili pre neku godinu tu i rekli su da će ponovo da dođu i došli su, a obećali su ponovo, ostavili smo neke kontakte, čućemo se, verovatno ćemo ponovo da budemo zajedno, a nisu se žalili na naše gostoprimstvo. Ruske bajkere dočekao je i direktor turističke organizacije Bele Palanke Miloš Lilić, koji sa njima razgovarao o bogatom kulturno-istorijskom nasleđu našeg mesta. Zahvalio se što su u plan svog hodočašća uvrstili i Belu Palanku i uručio im prigodne poklone. Pre nego što su nastavili svoj put, gosti iz Rusije okrepili su se nakratko u manastirskom konaku Sveti Dimitrije. Navijačka grupa Usijane glave iz Bele Palanke protekle subote proslavila je svoj osmi rođendan. Momci iz ove grupe rođendan nisu obeležili na tribini, iako je to mesto zbog koga su se i okupili, već su organizovali koncert na kome su, pored njih, mogli da uživaju i svi ljubitelji dobre rock muzike. Koncert je održan u holu Ustanove kulture Remizijana, a učestvovali su bendovi Adonis iz Bele Palanke i beogradski rock band 357. Svakako zvezda večeri bio je rock sastav 357. Nikola Hadži Nikolić, frontman je grupe koja traje pune 22 godine, poznatoj po dobroj muzici, urbanim tekstovima, pesmama protkanim nacionalnim notama, koje za razliku od većine bendova ovo radi spontano, iskreno i savesno. Pre koncerta smo razgovarali sa Nikolom. Dopada mu se Bela Palanka i okolina, bar ono što je video, a o grupi Usijane glave imao je samo reči hvale. Ono što mu se kod ovih momaka posebno dopalo je organizovanje i učešće u humanitarnim akcijama, po kojima je uostalom i njegov bend poznat. Večeras si ovde na poziv navijačke grupe Usijane glave, ovde iz Bele Palanke. Reci mi,
Šta misliš o momcima koji eto podržavaju tako lokalne klubove? Danas kada se svi negde delimo na one koji navijaju za Zvezdu i za Partizan, postoje tako neki mali klubovi koji imaju svoje navijače. Kako ti gledaš na to? Pa dobro, ja sam o tome već pričao još davno, pošto ta podela na dva je bilo davno, posle su se pojavili 3-4 u Beogradu i u drugim. Taj lokalni karakter je ono što održava u stvari duh na globalnog ili da kažem opšteg. Dobro je kada su male sredine odlučile da naprave neki svoj identitet, ne gledajući ove veće kao uzore, već otprilike da naprave nešto kao neki svoj pečat, neki svoj lični utisak, i to je dobro, znaš, mnogo je zanimljivije kad odeš na sportski događaj lokalnog tima, kao ja što recimo volim da odem da pogledam FK Vrbava recimo kad igra, ili Gruža, ili tako, to su isto mali seoske lige, fudbal, ima i drugih sportova naravno, ali ne samo sport, sve, i to je dobro, svoj grb, amblem i tako onako. To je u stvari po meni lepota različitosti. Što više različitog čini neku šarenu, celinu, i nije dosadno i monotono, nisu svi baš uniformisani. I moram da priznam, nisam znao o grupi Usijane glave mnogo, pa sam napravio istraživanje i onda vidio da su jako aktivni u humanitarnim akcijama. E, to je ono što je duh te omladine koje ne želi da bude etiketirana, jer često je omladina etiketirana. Pa, oni su ono što se kaže prvi tu odmah. Ko te, kaže, šta, koga ćemo, pa, kaži navijač. Znaš, e sad, navijači su unazad sad dosta godina, ima neke monahinje koje su baš bile izolovane tamo, recimo na jednom delu Kosmeta, neću joj kažem gde, uglavnom imale su dosta problema, nisu baš tačno znale otkud sad ti neki momci koji pomažu, dolaze i pitaju jel treba nešto rade u njivi, i kaže pa to su navijači, igumaniji. Objašnjavaju, stara je žena, kaže, ja sam čula da su oni neki, da oni svašta rade, da zlo čine i ali ja vidim, da od zadnjih 10 godina oni jedini ovde su došli da pomognu, ako su za njih zločini, za mene su vitezovi. I tako da, to pričam ti samo jedan primer iz tog nekog. Naravno, ima tu svega i svačega, kao i u svemu, znaš, kao i u firmama, privatnim, državnim, ima svačega, ima dobrih ljudi, super radnika, ima i oni koji to zloupotrebljavaju, tako da. A druženje, ono što sam naučio za ovo malo vremena na zemlji, da je suština pravoslavlja zajednica. I onda zajednica, kakva god da je, je dobra i u duhu je. A da se vratimo negde na te navijače, s obzirom da si zato ovde, i da te pitam, šta misliš zašto vašu grupu, odnosno grupu 357 podržavaju mnogi navijači? Ajmo, za Delije je prosto jasno, zašto i drugi? Šta misliš, šta je to što je kod vas privlači? Pa, ideja, zato što nema veze sa sportom, nego ovo što sam ti malo pre rekao, zajedništvo. Ja potenciram to zajedništvo, više potenciram zajedništvo nego boje. Ovo što kaže, boje koje nas dele i tako da. Naravno, kad dođe do tog nekog takmičenja, ono uvek da izađeš na crtu, da se pokaže ko bolje navija, ko se šta već radi bolje, ali zajedništvo je ono što će nas izvući iz teških trenutaka. Nakon grupe 357 nastupili su belopalanački DJ-evi koji su raspoložene navijače i njihove goste na rođendanu zabavljali do ranih jutarnjih sati. Za navijačima je dobra godina, a s obzirom da belopalanački klubovi kojih ima dosta beleže dobre rezultate, ne sumnjamo da ih čeka još jedna uspešna sezona.
Tamara je devojčica od 15 godina koja ima velike komplekse zbog svoje kilaže. Da bi se oslobodila loše etikete koju je dobila od svojih vršnjaka u srednjoj školi, ona odlučuje da uzme stvar u svoje ruke. Opkladit će se sa najboljom drugaricom da će izaći sa prvim dečkom koji krođe pored vrata učionice. Igrom slučaja izabranik će biti Diego, najzgodniji dečko u školi, i Tamara već vidi šansu da će uspjeti u svojoj namjeri. Ovo je siže filma Tamara koji će biti prikazan u ustanovi kulture Remizijana u okviru manifestacije Francuski filmski karavan tokom 2018. godine. Filmovi koji se prikazuju predstavljaju selekciju Francuskog instituta u Srbiji. A zahvaljujući saradnji između Francuskog instituta u Srbiji i ustanovi kulture Remizijana, ovaj film biće prikazan sutra od 19 sati u Beloj Palanci. U subotu 31. marta će u Velikoj sali ustanove kulture Remizijana biti održan koncert klasične muzike, na kome će svirati i Viktorija Kulikovska i Jana Katrušija iz Ukrajine, a specijalni gost biće poznati srpski gitarista, kompozitor, pedagog i publicista Uroš Dojčinović. Viktorija Kulikovska sa Urošem sarađuje već 15 godina, uglavnom nastupa kao solista. Član je predsjedništva Nacionalnog udruženja gitarista Ukrajine, dobitnica većeg broja nagrada i priznanja Poljska 98., Belorusija 2004. i Rusija 2007. godine. Autor je više dela za gitaru i diskografskih albuma. Viktorina mlađa koleginica i ćerka Jana Katrušija rođena je 2008. godine i učestvovala je na raznim takmičenjima u Ukrajini na kojima je osvajala značajna priznanja. Nastupa solo, ali u duetu sa svojom majkom. Koncert na kome će ljubitelji klasične muzike moći da uživaju u subotu od 19 sati nosi naziv Premijerno tri gitare. Omladinski rukometni klub Bela Palanka izgubio je na gostovanju od ekipe iz Novog Pazara sa 30-28. Belopalanački rukometaši nisu uspjeli da savladaju domaćina u izuzetno kvalitetnoj utakmici sa puno golova i prelepih poteza i na jednoj i na drugoj strani. Bela Palanka nakon ovog poraza ostaje i dalje na trećem mestu na tabeli, a narednog vikenda dočekuje ekipu iz Kuršumlije, rukometni klub Planinku.